Ты же типа огнем. Браво. Эй. Эва. Браво. Но джубре не дай лани. Не дай лани джубре, лана е мала, ни она за джубре. Ева ти шоколада. Хала. Ева за лану. Добро. Да видимо шта смо извукли. Ева за тебе. Хвала. Za mene. Evo za lanu, papa. Dobro. Wow, šta je ovo? Nešto novo. Nešto novo? Da. Wow, neki gremlin ovaj, kako se zove? Trol. Trole smo izvukli. Da imamo što kaže trolina. Kako se sklapa. Prvo staviš trola na postolje donje. Staviš trola na donje postolje, Hana, ovako. Da imamo kako ovako. Može. Ali imaš neki deo? Ovi. Taj deo? Da. Da, ali kaže da prvo ide ovaj. Nije mi jasno kako. Ovde? Možda moramo isto vreme da ih sklopim. Vreme? Pa da, a? Da. Ovo je trafala. Jeste. U isto vreme mora da se sklopi. Kakva trolina? Vidi ga. Imaju plašt. Ovo je Nana Troll. Izmišljeno, valjda šumsko biće. Nemam pojma.